Węgierskie Piwo wam przedstawia. A jebo ga ti, kako ga ne moš, brate, mili, tu od se kupi gotova ona gurtnica i samo je zategneš cop, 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 cop. I rotka pa gotova, ne mora otpasti, ne mora ti, mislim, mora rekliješti man ako neko baš dođe ukrasti, ali ovako ne mora. A znam, ali ja ceo život imam malu felne, razumete? Ovo su Bobanova kola, nisu moja, ja sam Bobanu dao da ide u te kavadarce tamo kod njegovih. Pa ovo meni ono, ostave samo po gradu da imam. E, moj dečko. Pa deč. Šta? Pa da si bio u vojsci, znao bi kako se namješta bilo koja vrsta gurtnice. Pa ja sam na Dajcu bio rekorder kasarne za 60 sekundi, na Dajcu ga, da kažem, ciradu zategnem sve. Pa samo jednom nogom u kasarnu da je skročio. Ali nema više kasarni, Dragane, nema vojske, gotovo. Kako to mora biti? Kako mora biti, mora biti. Evo ti friške vesti, novine od pre nedlju dana. Mazno sam danas Sabu. Kad sam ušao kod nje u kancelariju, ispala mu Minđuša i dok je tražio Cirkončić, ja sa stola u džep. Kaže ovako, slušaj, sve kasarne će biti dodeljene izbeglicama iz Sirije. To je tajni plan da se izbeglice smeste u vojne objekte. Gotovo je s vojskom, Dragane. Ma nema šta, ma nemoj priča. Dobra, ali dobra ideja. Na kraju krajeva dobra ideja, koliko ima tih praznih kasarni, tako zvre bez veze. Koliko tu zvri neiskorištenog prostora? Pa zvri neiskorišten, pa bio bi iskorišten da vi mladići ne hrlite, da dug otadbini vratite u vrtiću i zabavi, što ne u kasarni. Sam da znaš, Đoko, to su sve, to su inseminacije sve i dezinformacije, da ti ja kažem. To peta kolona tako pušta da bi se ljudi, da bi se ljudi nesigurno osjećali. Ali ja ću ti nešto reći. Nije to baš tako, lutke moje. Vratio se meni Joja iz Rusije. Da, da, vozio neku tela. Nije ni bitno šta je vozio. Jebi ga, znao, kaže on, meni daće nama naš Vladimir. Ružanja kakvog ti Bog hoće ispod svake cijene, razumiješ ti mene? A kad se donese na ružanja, pa opet ćemo pčići sa 19 godina pohrliti da vide šta je život. Oći, oći. Napunit će se i ta majevica, pa ćemo opet milca moja i ja s prozora da gledamo septembarce kako udaraju strojevi korak i salutiramo zajedno. A živan i ja na pencu, kad prođemo pored njih ima da vičemo vrr, vrr, vrr. Gušteru! Frrr! Frrr, gušteru! A visoki čirka, nula! Nula! Šta te čeka iza ugla? Kaže Žive, nemoćem, nula kugla, nula kugla. Ani idu, prijatno septembar! Oni me gledaju, ja kažem, hvala klaso! Šlicht, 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 tara si ti! Ali, to su bila lepa vremena koja se izgleda više nikada vratiti neće. Evo, kaže u novinama, naša zemlja zauzima odbramben stav, kaže uzimat ćemo samo odbrambeno naoružanje. Ja iskreno ne znam kako je to odbrambeno naoružanje. Pa to su vam tenkovi koji mogu da idu samo u rikvrc. Vide izdajnika, vide pete kolone, vide Vitkunga kako se smiju. Pa kako vas nije sramota? A jebi se i ti, Dragane, naivna budalo, kad petoj koloni borbeno vozilo popravljaš, ti njemu namještaš natkapne. Naivna budalo, svaki put me tako prevesla i ovaj pjeci me prevesla. Ajde, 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 ajde. Neće se Jugoslavija raspasti, neće se Jugoslavija raspasti. Čekaj, Dragane, nemojte vi odmah tako, pa šta sad, pa šta sad? Pa valjda treba pomoći toj sirotinji što dolazi tamo, ko ovo zna odakle. Pa treba, pa gdje je vama saosećanje? Pa malo osjetite, otvorite srce. Men gdje je saosećanje? Pa gdje vam je? Men gdje je saosećanje? Pa što je normal? Pa kako tebe nije sramota? Što me? Pa ja bar znam šta je sirotinja. Pa ja bi ih primio sve. Ma sutra izvolite ljudi, pa znam ja šta je biti izbjeglica. Da, da, ali ne u kasarne, nego u stanove raznih boškića. U sve vas koji imate 10 stanova, vile i vikendice, gdje tebi se osjećanje? U vas sa salašima i hektarima. 100 nus prostorija ima tamo, prostora koliko od Boga će djece nema. E, to bi ja uradio. Sti normalan? Pa da vidim šta je sa osjećanjem sa sirotinjom. Šta radiš ti? Šta ja radim? Ti opet prizivaš 45-u, jel? Šta ja radim? Ti mi opet da parčeš moju imovinu, jel? Moju
svoju imovinu. Ojde, dođite. Ali ste uzeli. Ojde, dođite, mi uzeš i da vas vidim. Namazat će baba moja slaninom šine. Otićete do najdobre. Pa tamo se jepe. Zna ta da maže. Sirotinji zna da maže. Ali nije švabi mazala šine. Nije smeto švabu. Ko ti je rekao to? Šta pričaš to? Kako te nije sramota? Moja baba nosila spomenice. Bog te ubio. Šta pričaš to? Nosila spomenice. Prva u Vojvodini partizanka, mlada partizanka bombe bacala. Išla u Bosnu tamo da se bore. Jao, jaja sam, moja baba je član pokreta otpora, svako treće jaje vučet bilo. Jeste, cijeli rat u Šljivovičkinom bordelu, pokret otpora 46. Kako pokret? Da se Šljivovička nije smuvala s pikem, ovo bi ti imao salat. Povući reč! Povući reč! Ona, povući ti mene, Đoko, da ti ja kažem. Šta je, šta se čudiš? Ova uvreda može se saprati samo krvlju. Samo krvlju. Bre, oružje, dođeš! Neću da prljem ruke, neću da okrvavim svoje ruke. Boškić, pali auto da me voziš na salaš. Neću sekund više da provedem ovde s ovim boljševikom. Menševikom, druže moj. Menševikom i trockistom. Sad ste stvarno preterali. Sad ste stvarno preterali, ozbiljno vam kažem. Pa nismo mi krivi što niste rešili stambeno pitanje. Čekaj, Đorđe! Alo, Smilji, uzmi one stare stvari iz ormara, trpaju neke kofere i trči ispred maršalke. Rješavamo stambeno pitanje. Pa živeće i Dragan u centru, Bog da ga vidi.